Današnju priču o hrani posvećujemo Heljdi, jedna od najkvalitetnijih žitarica za koju često čujemo da kažu da je proteinska. Sve o ovoj namirnici reći će nam nutricionista i fitness trener Marko Petrović, a naravno i pokazat će nam neke korisne trikove kako da napravimo jednostavno i zdravo jelo od Heljde. Marko, dobrodošli. Hajde za početak da raspletemo. Prvo, da nam objasnite što to znači proteinska žitarica. Često se pominje da su te proteinske žitarice malo bolje od ovih koje nisu. Što to tačno znači? Mislim, mi znamo da je protein meso, a ne žitarica. Da, to je igra reči na neki način. Možemo kažemo oksimoron. Kako može žitarica da bude sastavljena od proteina? Ali svaka žitarica u sebi ima određen procenat proteinske strukture i po tome se klasifikuju žitarice koje su kvalitetnije i koje imaju nutritivno i energetska jača svojstva. Znači, to je veća količina proteina u određenim žitaricama, pogotovo ako žitarice nemaju u sebi gluten, mi onda možemo kažemo da je to na neki način super hrana i da su te žitarice jako kvalitetne. Mi smo se danas dogovorili da pravimo palačinke od Heljde koje ćemo kasnije upotrebiti i u slatkoj i u slanoj verziji. E sad, kako se prave palačinke od Heljde? Ono što je česta situacija jeste da se obično meša Heljdino brašno sa još nekim običnim belim ili tako, ali mi to nećemo raditi ovde. Zašto? Mi ćemo napraviti čisto Heljdine palačinke i pokazat ćemo vašim gledalcima da je moguće da se naprave palačinke od čisto Heljde, ne vezivajući je ni za jednu drugu žitaricu, jer kako nije u ishranama dobro kombinovati namirnice koje u sebi imaju različite proteine i različitu ugljeno-hidratnu strukturu, tako i nije dobro i kombinovati različite žitarice. Neko pojede obrok koji u sebi sadrži Heljdu i kaže, ovo sam jako teško svario. A nije bilo pitanje vezano za Heljdu, nego je pitanje bilo za neku drugu žitaricu kojom je ta namirnica bila vezana. Ali mogu da ispadnu dobro, u smislu neće da se raspada. Da, mi ćemo sada iskoristiti neke od trikova i pokazat ćemo da je moguće da se ne raspadaju, da budu jako ukusne. Znači ide dva jaja. Da, ide dva jaja, ide 10 kašika Heljdinog brašna. Ono što je važno u pravljenju Heljdinih palačinaka jeste da izaberemo što je kvalitetnije moguće Heljdino brašno. A kako to da uradimo? To je vrlo prosto. Vodimo se tom logikom da ima što je moguće manje trunkica. Aha, bude što sitnije. Da, što sitnije. Jer te trunkice utiču na to da to testo bude sipko, bude rasrsito i da nema tu vezivnu strukturu. Dodajemo običnu vodu. Dodaćemo običnu vodu. Dobro, koliko? Dodaćemo 1,5 čašu obične vode. Dobro, ja sad od oka, ali to možete da merite. Tako je, da. I to ćemo da mešamo. Dobro. Ono što je kod Heljde još veoma dobro, to je da ona ima veliku količinu magnezijuma i fosfora. Pričali smo u nekoj od prošlih emisija koliko je magnezijum značajan za sve procese. Tako je, za sve procese i relaksaciju mišićne strukture. A fosfor je značajan za jačanje i osnaživanje koštanog sistema. Tako da se Heljda praktikuje i koristi kod dece. Dobro je u periodu rasta. Tako je, dobro u periodu rasta. Dobro, sad dodajemo. Da, ubacit ćemo malo bademovog mleka. Opa, šta može da bude zamena za to bademovo mleko? Pa možemo da koristimo, recimo, bilo koje mleko od nekog koštunjavog proizvoda. U krajnjem slučaju, ako ne možemo da nađemo neki koštunjavi proizvod, nećemo koristiti bademovo mleko ili neko mleko od tih proizvoda, ćemo pojačati količinu vode samo. Dobro. Dodat ćemo malo maslinovog ulja. Dobro, unutra? Da, unutra, da bismo dobili jednu kompaktniju strukturu i jednu strukturu koja se neće lepiti. Tako je. Dobro. Marko, treba nam malo sode i bikarbona i soli, je li tako? Da, dodat ćemo malo sode i bikarbona da dobijemo tu vazdušnu strukturu. Dobro. Znači uvek treba posoliti Heljdu. Uvek treba posoliti i Heljdu, i kinovu, i prosu, i pirinač, sve žitarice koje koristimo da bismo oslobodili određene proteine koje se nalaze unutra. Sad ćemo da ih pravimo i sad ćemo da stavimo unutra jednu količinu. Dobro. Da ćemo to da razlijemo fino. To. Odlično. E sad, mi smo bili pametni i sve smo već pripremili. Pa evo, mi ćemo da prikažemo vašim gledalcima kako je moguće da se napravi džem bez šećera. Mi sad koristimo šumsko voće. Ono što je važno kod pravljenja džema tog bez šećera jeste da na maloj količini kokosovog ulja, na tihoj vatri, što je duže moguće dinstamo to voće kako bi ono oslobodilo određenu količinu šećera koja u sebi ima. Mi smo ovo distili 20 minuta, tako? Tako je, da. 20-25 minuta je sasvim dovoljno da dobijemo određenu strukturu. Pred kraj samog dinstanja mi dodajemo još jednu žitaricu koja, ili namirnicu, da kažemo, koja u sebi ima veoma značajna nutritivna svojstva, to je čija. Kombinacija čije i određenog voća, u ovom pitanju šumskog voća, će pojačati antioksidanse. Znači, ona će dodatno da pojača oslobađanje antioksidansa iz šumskog voća i time će ovaj džem biti još zdraviji.
Ukoliko nema čije, da li je bio i onaj starinski način da se doda žele koji se inače koristi u redu? Da, i to je okej. Da, i to je okej. Ukoliko hoćemo dobijemo tu želatinastu strukturu i ukoliko nam treba... Opa. Opa, veselo. Ali je ispala dobro. Super. Vidite. Bravo. Bez dodatka belog brasa. Tako je, bez dodatka. Uopšte se ne ocepa. Tako je. I sklonit ćemo džem sa strane, on će blago da se ohladi i filovat ćemo palačinke. Ne ide šećer, ali ide malo kakao, ali tako? Ne ide šećer, ali ide malo kakao. Da, dodat ćemo da bi dobili opet tu neku čokoladnu strukturu. Nije neophodno, ali ćemo mi sada ovde iskoristiti kakao, jer znamo koliko je on zdrav i koliko on ima svojih kvalitetnih svojstava unutra. Čija će na neki način i kokosovo ulje će konzervirati taj džem. Međutim, taj džem ne može da stoji duže od 4-5 dana u frižideru i on kad se otvori, najbolje pakovati ga u neke male teglice, tako da kad se otvori da se odmah i pojede. A verujem da ljudi to i čini. Ne duže od 4-5 dana. Pa dobro, i to je sasvim dovoljno. E, ono što se često dešava domaćicama jeste da ispeku veću količinu palačinki i da one ostanu. Mi ćemo vam sada dati predlog kako da od tih zdravih heljdinih palačinki koje ostanu, napravite jednu lazanju, je li tako? Naravno, opet zdravu. E sad, vodite nas, Marko, kroz ovaj proces, šta radimo? Postavit ćemo palačinke nekim potpuno slobodnim redosledom na taj donji deo. Onda ćemo da stavimo pelat. Dobro. Iskoristit ćemo spanać koji nismo odinstali, nismo barili, pošto će ovo ići jelu u rernu. Izvinite, ko ostavlja sok od paradajza, može da upotrebi sok od paradajza? Tako je, može da se upotrebi sok od paradajza. Složit ćemo drugi red. Ne stavljamo meso, ovo je, da kažem, na neki način vegetarijanska varijanta, s tim da je moguće filovati sa čim god vi želite. Uz eventualno malo igranje sa ukusima, kao što se mi igramo ovde sa spanaćem i sa kozim sirom, mi ćemo dobiti jedan lep obrok, jednu lepu lazanju. A kada stavljamo kozi sir sada? Njega ćemo sada staviti. Dobro. U tom nekom posljednjem, da kažem, posljednjem delu. Dakle, može da bude i kremast, može da bude i tvrd. Može da bude, da, mladi, stari, tvrdi, da, rendan, kako god nam odgovara. Sada ćemo da stavimo taj posljednji. Da ih prekrijemo. Tako je, prekrićemo to sve fino. Odlično. I na kraju ćemo da to sve prelijemo maslinovim uljem. Dobro. Iskoristit ćemo taj jedan trik da ćemo parmezan staviti neposredno pred kraj samog pečenja. Ja ću vas zamoliti da stavite tu našu lazanju da se peče. Može, može. Nije loše da kada služite ovu lazanju je poslužite sa rendanom šargarepom. To je svežom rendanom šargarepom. To je koristan savjet, je li tako? Da. Dobit ćemo svežinu, uz to jelo i bit će lepo. I bit će korisno. Da. Ovo su bili zdravi, korisni i laki recepti. Za kraj bih volila da se podsjetimo šta smo sve koristili za ova jela. I prvo da obnovimo šta je bilo potrebno za pripremu palačinki koje se ne cepaju kada se peku. I kaže, 2 jaja, 10 kašika heljdinog brašna, pola šolje bademovog ili pirinčanog mleka ili vode, šolja i po vode, kašika ulja, pola kesice sode bikarbone i malo soli. Dakle, to su bile palačinke od Heljde. Ukoliko planirate da ih namažete slatkim namazom, evo predlog za džem od šumskog voća. 200 grama šumskog voća po vašem izboru i ukusu, kašika kokosovog ulja, to sve dinstati 20 minuta, i zatim dodati kašiku čija semena i kašiku kakaoa. I na kraju, lazanja od Heljdinih palačinki, palačinke od Heljde, one koje su vam preostale od juče, spanać, paradajz sos ili pelat paradajz, kozi sir, parmezan, so, biber i ulje. Vrlo jednostavno, korisno, zdravo. Marko, hvala vam na ovim receptima.